Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice mogu... Iz prilede septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Strogo lokalno. Donosimo vam jednu jako inspirativnu, veoma inspirativnu za vas, emotivnu, pre svega naravno humanu priču, a o čemu se tačno radi reći će nam gospođa Ljiljana Vulinović ispred Udruženja Zagrljaj srcem Nikola Vulinović. Dobrodošli u emisiju Strogo lokalno. Hvala puno, hvala na pozivu i hvala što ste omogućili ovde da budem vaš gost i da malo javnosti približim naše udruženje, naš rad, da malo podignemo svest. Udruženje je relativno nedavno osnovano, kažem nedavno, ima par meseci, ali obelodanjeno je 27. jula kada je bila godišnjica od smrti vašeg sina Nikole Vulinovića, čije ime se i nalazi u naslovu Udruženja Zagrljaj srcem Nikola Vulinović. Ono što na samom početku moram da vas pitam jeste odakle ideja da se osnoje jedno ovako udruženje i naravno koja je svrha Udruženja Zagrljaj srcem Nikola Vulinović? Pa, ideja je jednostavno došla sama od sebe. Znate, mi smo bili i sa one strane, a sada smo sa ove strane. Sa one strane podrazumeva to gde vam je pomoć potrebna i mi smo u vreme našeg lečenja i naše borbe imali jako veliku podršku i sugrađana i drugih ljudi koji su nas znali, koji nas nisu znali. I zaista, ako vodite neku tešku životnu borbu, u takvim trenucima se osjećate sigurnije i bolje kada se desilo, nažalost, to što se desilo, negde unutarnji osjećaj mi je govorio da ja jedino mogu ispuniti sebe i svoju tugu negde zameniti ovim što ću večeras upravo prezentovati, znači nekim humanim radom i pomoći deci koja su obolela od iste bolesti kao što je bio i moj pokojni sin Nikola. Kažem sad, ljudi u Staroj Pazovi i opštini vas poznaju, a poznaju vas, ajde, nemojte mi zameriti što ću reći, nažalost iz te priče kada ste bili sa, kako vi kažete, one strane kada ste tražili pomoć za svog sina, koji je, eto, nažalost izgubio bitku, ali, evo, ja mogu lično da kažem da ga se ovako sećam da je bio borac do poslednjeg dana i da je uvek zračio nekom posebnom energijom, a evo vidim i na koga je bio to nasledio. Ali ono što sam teo takođe da kažem, odakle snaga, evo prošlo je godinu dana, nešto više od godinu dana, da uradite jedan ovakav korak? Pa iskreno vam kažem, dok smo vodili borbu, snagu smo uzajavno jedno drugom slali. Ja ne mislim da se to išta promenilo. Ne mislim da se to ništa promenilo. Ja sam snagu našla u sebi. Verujem da, ja zaista verujem, da neko sve ovo vodi. Jednostavno, vera u Boga, taj osjećaj, ninja, njegova borba, njegova pozitiva, ja kao roditelj odgovoran ne mogu da budem drugačija. Prosto smatram da je ovo neki najlepši način da se sačuva uspomena na svoje dete. Kažite mi, kakav je cilj udruženja i sa kakvim razmišljanjem ste krenuli u osnivanje udruženja? Sećamo se mnogobrojnih akcija i to je sve nekako delovalo da se ljudi međusobno udruže, hajde da pomognemo iz te humanosti koju negde svi mi gajimo u sebi, pa je neko ispolji na ovaj ili onaj način, ali nekako se čini da je možda i falilo jedno ovako udruženje koje će da nastupi kao organizator akcija humanitarnih. Meni je zaista drago što si ti to sada rekao i delimo mišljenje. Lično poštujem svako udruženje i svaku organizaciju, ali moje neko lično mišljenje je da kada negde prođeš, imaš neko životno iskustvo, mnogo si dublje u tome i mnogo više znaš i osjećaš i prosto imaš neki pravac kojim si se vodio dok si bio, kako ja to kažem, sa one strane. Cilj udruženja jeste da se pomogne deci oboleloj od raka i od malignih bolesti.
Znači, u svakom smislu. Što finansijski, što psihološki, što kao podrška, znači vetar u leđa, u svakom smislu koje bude potrebno u toku jednog lečenja. Negde naša ideja je bila da se pomognu deca, prvenstveno moram da kažem, na teritoriji opštine Stara Pazova, s obzirom da se sva naša deca uglavnom leče na odeljenjima u Beogradu, to je Onkološki institut, to je Tiršova i to je Institut za majku i dete. Znači, mi smo se negde, mogu da kažem, bazirali na odeljenje onkologije, pedijatriju, dečiju, s tim što naravno nećemo izostaviti ni Institut za majku i dete, nećemo ni Tiršovu, sve su to deca. Sve su to deca. Pravit ćemo razne akcije, pravit ćemo novogodišnje poklone, otvarat će se putevi. Imamo ideje u smislu, u komunikaciji sam sa jednom privatnom školicom, negde smo došli do ideje da bi na odeljenju bilo potrebno, što fali sada u nekim popodnevnim časovima, da se ispuni vreme te dece, neke radionice. Deci, i to je jako dobra stvar, da im budemo podrška u smislu kada im trebaju kontakti sa inostranim centrima zdravstvenim, da im budemo podrška kada im treba prevodilac. Sve su to neke ideje i radimo na tome. Već smo preduzeli korake, ali s obzirom da su ovo tek naši prvi koraci, naravno da to ne ide sve sjajno i naravno da uvek za nešto zapnete, ali imamo veru, imamo vreme ispred nas. Tako da verujemo da će to sve biti kako treba. Želimo jednostavno da budemo prisutni u celom toku lečenja dece, od početka do izlečenja. Zaista želimo da ti roditelji, jer ono što je njima zaista potrebno, jeste da oni osete da nisu sami i za neke stvari da imaju kome da se obrate. Ja sam u jednom intervju rekla da suština pomoći deci nije odneti paketić za Novu godinu, za Vaskrs i za Božić. To svi možemo. Ali ako vas roditelj pozove i kaže meni treba nešto da se ogrejem, to je pomoć i to je podrška. Vi ste bili u situaciji borbe sa karcinomom i tačnije, naravno, vaš sin, ali vi naravno zajedno sa njim i prošli ste kroz, reću slobodno, sve i svašta. Imate dosta iskustva. Dosta. Međutim, ono što mene zanima, koliko ljudi koji su u udruženju, prvo naravno zanima me koliko imate članova, ali koliko oni imaju iskustva i kako planirate da pomažete ljudima, jer nažalost imamo sve veći i veći broj obolele dece. U pravu si, ima sve veći i veći broj obolele dece. Udruženje broji preko 30 članova, mogu da kažem oko 30, ali prelazi taj broj. U udruženju postoje deca koja su već izlečena od karcinoma, postoje roditelji koji su boravili i lečili svoju decu na odeljenju i postoje roditelji koji su izgubili isto svoju decu. Tako da ima nas sa svih strana, imaju iskustvo, a svi ostali članovi su negde moji bliski prijatelji i sve vreme naše borbe su bili uz nas i kroz našu borbu su dosta upućeni u sve to. Bili su meni podrška, ja verujem da će biti i svakom detetu. Nažalost, da se vratim na to da dece ima jako puno, pa mi bi voleli konkretno da odlazimo na to odeljenje, da nosimo novčanu pomoć, da nosimo materijalnu pomoć, da u svakom smislu, šta god, voljeli bismo da pričamo sa roditeljima. Znate, tamo je potrebno da odete i da skupite te roditelje i da vam oni kažu, znate, želimo danas da popijemo kafu sa nekim, želimo da nam dovedete dete koje se izlečilo, da ga vidimo, to je za njih nešto najdivnije što može da se desi na tom odeljenju. Bilo šta da pokušaju da traže od nas, mi ćemo kao udruženje zaista i srcem i dušom stajati da napravimo pravi korak, da izađemo u susret i da pomognemo takvim porodicama, jer prosto polazići od sebe i verujem i svi članovi, to sam sigurna, ne verujem, zaista smo srcem i dušom u ovome i verujem da će ovo biti jedna prava stvar koja će imati svoju pravu svrhu, prvo će imati sadržaj
i pravu svrhu da služi ovaj, zaista za jednu podršku i vetar u leđa i pomoć deci i njihovim porodicama. Kada govorimo sada evo, o samom udruženju i članovima, iskoristit ću priliku da vas pitam kako neko može da se učlani, da li imate članarine ili je dovoljno samo da dođe i kaže ja želim da pomognem, možda ne znam ništa o karcinomu i o bolesti samoj, ali evo imam želju i volju što je nekada i više nego išta što može da doprinese cijeloj priči. Jeste, volja i želja na prvo mesto. Sve ostalo ide jedno s drugo, članarinu nemamo. Dovoljno je da pozove 063-15-14-888, da se javi na mail zagrli.srcem@gmail.com, da prati našu stranicu Zagrli srcem Nikola Vulinović. Znači, to su kontakte preko kojih može doći do nas, može dati svoje podatke, potpisati pristupnicu i biti član udruženja. Ali moram da napomenem i zaista to želim svim srcem. Kada negde pomislite da biste volili, preispitajte prvo sebe, da li zaista to želite, jer prosto da biste bili člani, da imate neki učinak, vi morate biti aktivni. Na kakav način, to ćemo se u udruženju dogovoriti. Prvo ćete vi reći vaše mogućnosti, onda ćemo mi reći naše potrebe i tu ćemo uvek naći neki zajednički jezik, ali novi članovi su nam dobrodošli i svi koji žele, prvenstveno svi koji žele da pomognu. Da pomognu na bilo koji način. Pardon. Tako da, eto, na te kontakte uvek mogu doći do nas. U principu, nije nam kvantitet najbitniji. Bitno je da nađemo zajednički jezik, da služimo svrsi i da nas ima, da budemo manje, ali da svi budemo aktivni i da radimo. Da li imate prostorije gde se sakupljate, viđate, gde organizujete sastanke, druženja? Trenutno, u ovom prošlom periodu smo koristili malu salu u biblioteci, u Beloj zgradi. Služili smo se i onako sa kancelarijom Sneže Jovanović i Vase. Međutim, u prošlom intervju ja sam negde iznala u javnost da nama fali taj prostor. I ovim putem ja zaista moram da se zahvalim mojim komšijama, stanarima Slovenski trg, zgrada broj 1, koji su izašli u susret i dali na korišćenje udruženju prostoriju koja je zajednička. Tako da odlukom Skupštine stanara ta prostorija je sada prostor koji će udruženje koristiti. Negde smo se svi okupili i ujedinili oko toga da uz pomoć dobrih ljudi materijale, pošto je ta zgrada i prostorija malo i oštećena, ima i vlage i struje, nema i sve to treba malo renovirati. Dobri ljudi su se javili i zaista nekim donacijama, neko je dao prozor, neko je dao laminat, neko materijal, neko. Tako da ja se nadam da ćemo negde za nekih mjesec dana imati jednu lepu prostoriju koja će, ja se nadam, u budućnosti primati druga udruženja, pravit ćemo sastanke, druženje, radit ćemo sve u svrsi da napravimo nešto dobro i za našu opštinu, a i za Srbiju, i za decu. Da li ste imali do sada već neku aktivnost, tačnije neku akciju, da li ste stupili u kontakt sa porodicama, pretpostavljam da jeste, sa porodicama koje nažalost imaju decu koja su obolela od nekog vida karcinoma? Ja moram da kažem da sam svakodnevno u kontaktu sa roditeljima koji se leče na onkologiji. Prosto, to su ostala neka prijateljstva koja nikada u životu ne prođu. Ima jako puno novih, upoznajemo se. Pravili smo, za Niđu je pravljen memorialni skup Speed Hunt Team. Mi smo se pridružili tome. Bio je nedavno memorialni turnir za Niđu isto. Tu su isto skupljena sredstva. I kontaktirali smo. Ja sad moram da se izvinem toj porodici, negde mi je promaklo naša sugrađanka Anja Vujnović, devojčica 17 godina. Ja sam to tek juče negde saznala i odmah sam kontaktirala njenu mamu. Ona boluje od karcinoma, neuroblastom, to je karcinom mozga. Devojčica se leči na odelenju na onkologiji, ali istu proceduru prolazi kao i moj Nikola. I kontaktirala sam
razgovor je bio telefonski, negde sam se malo uputila u neko njihovo trenutno stanje. Dogovor je da se sutra čujemo, u zavisnosti od Anjinog trenutnog stanja. Izrazila je želju da želi da se upoznamo, jer je i Nikolu znala i ja zaista želim da se upoznam, prosto to je naše dete, tu je. Ponavljam, znam koliko je nama značilo. Tako da ćemo sutra, ja verujem, ostvariti taj fizički kontakt i vidjeti šta sve njima treba. Negde kada sam ih pitala, ono što me je onako najviše u celoj priči ganulo, jeste kada sam ja mamu pitala šta im je potrebno. Mi imamo nešto novca na računu i to je transparentno. I zaista želimo da izađemo u susret, da im pomognemo, da im olakšamo. Jer znam kako su troškovi, znam koliko novca treba. Tu nikad novca nije dovoljno, strašno je. Izvinjavam se samo, šta najviše evo košta? Ili da li možete da nam negde približite, mi koji nismo imali nikakvih dodirnih tačaka, da nam približite šta se tu tačno plaća? Da li je to terapija, da li su to lekovi, da li je... Hemoterapija i zračenje, to su i operacije, to su tri stvari koje se ne plaćaju. Sve ostalo je vaš trošak. S tim što za 30 mesečnih dana, vi 25 dana imate obavezu da idete na odelenje, da proveravate krvnu sliku. Svaki dan. U slučaju da vam je loša krvna slika, imate stacionarno lečenje od par dana dok se krvna slika ne popravi. Za to vreme primate hemoglobin, trombocite, svašta nešto. Ali, kažem, prosek je 25 dana putovanje za Beograd. Stavite na papir, vidite. Pomoćna sredstva, vitamini, minerali, roditelj, ja to podlačim, hvata se za slamku. Od meda do drugih preparata, naravno da ćete svugde tražiti spas. Sve tekuće stvari u životu koje idu uz to. Kao roditelj vi ste ograničeni, vi ne možete da radite. Detetu je 24 časa potrebna nega, zato što su hemoterapije jako teške, jako se teško podnose, ne samo za vreme lečenja tih 7 dana dok ste stacionarno, nego i kada dođete kući, tek onda počinju te gobe. Razumete? I vi ste bukvalno kao roditelj 24 časa potrebni tom detetu i niste u mogućnosti da radite. Tako da... Novac je jako... Ja se izvinjam, Sašo, ću da vas opet prekinem, ali ovo što ste rekli, vi praktično ne možete da radite, a treba vam novac. Ja silom prilike, vi me ispravite ako grešim, znam da je vaš poslodavac i voleo bih da spomenemo njegovo ime, jer mislim da ga zaista, pa praktično svi znaju u našoj opštini i šire, i znaju ga po toj i humanosti. Volio bih da mi ispričate, mislim da je on izašao u susret više puta vama i da vi dalje radite kod gospodina Miroslava Radišića. Ja sam kod Miška Radišić, jeste, i hvala Bogu što sam kod njega. Odnosno, to je zajednička jedna firma, ja sam u jednom, da kažem, isturenom odelenju koje pripada njegovom zetu, Miškove sestre suprugu, Miljano Fortuli. Ali ja njih nikako ne mogu da odvojim, jer oni su jedna divna porodica. Miško Radišić i cela njegova porodica su bili sve vreme lečenja uz nas. Koliko finansijski, toliko je Miško bio ni džip podrška moralna. Znao je da sednja sa njim, da popije kafu, da ga pozove, da ga časti za rođendan, da ga časti za Božić, da ga odvede na piće, na ručak. Niđe ga je prosto obožavao. Zaista ga je obožavao. Ja sam imala tu sreću da, eto, imam saradnju sa tom porodicom i ja zaista nemam, ne postoje takve reči na ovom svetu. Toliko jake, toliko velike i toliko, ne znam kako da kažem, koje bi mogle tu porodicu dopišu. Kod njih nema jedan dobar. Oni su generalno svi dobri i humani ljudi. Zaista. Ali pretpostavljam da, nažalost, nisu svi poslodavci baš takvi, to jest da ima i slučajeva gde nema dovoljno možda razumevanja. Da li tu može evo upravo udruženje da uradi nešto po tom pitanju, da eto, roditelji koji se susretnu sa problemom da im dete oboli od nekog vida karcinoma, da jednostavno poslodavci imaju tu neki sistem po kojem će roditelji moći da odsustvuju sa posla i da... Postavio si pitanje... Ne dobiju otkaz, naravno. Jasno, ja sam totalno, mislim totalno, upućena sam u tu problematiku. Ali negde, s obzirom da smo mi negde na početku,
Još uvek se nismo tih tema, znači tih i znamo da taj problem postoji, ali se toga nismo hvatali. Mislim da treba da prođe vreme da mi negde, da mi prvo steknemo poverenje u javnosti da mi zaista jesmo to što jesmo, što se prezentujemo. Da se vidi naš rad, naš trud, naš cilj. Da se vide ta deca kojima smo mi pomogli. Kada budemo stabilni, ja verujem, ja zaista verujem da ćemo mi, neću da preteram, ali mislim da ćemo biti institucija. Ja to prosto osjećam, jer pored toliko kvalitetnih ljudi u udruženju i samog tog osjećaja ne može da bude drugačije. Jer kad vi nešto srcem radite, to ne može da bude loše. Vreme će naravno pokazati i vidjet ćemo, pratit ćemo naravno rad, ali ono što mene naravno iznova uvek onako najviše interesuje jeste gde vi danas crpite energiju i volju i želju za ovakvim radom? Pa iskreno ja sam dosta puta postavila sebi to pitanje. Moram da kažem, kada vas neko pozove i kada kaže ja imam problem taj, pričam konkretno na roditelje, deca bole od raka ili pozove, kaže Niki, imaš li tu informaciju ili ovo ili ono, nije bitno šta, a ja u tom trenutku mogu da im pomognem. Ja vam ne mogu pisati kakva je to sreća. To i jeste, negde sam tu i prepoznala sve ovo o čemu večeras pričamo. Moju želju i moju sreću koja mene ispunjava. Ja moram da kažem da je Nidža bio moje jedino dete i ako bih gledala nekako negativno, ja iskreno ne znam zašto bi se uhvatila u životu. Ali sam uspela da izađem iz svega toga, da se izdignem i da nađem svrhu za svoj život, da pomažem deci i da moj Nidža kroz to živi. Oni koji su ga poznavali, znali su da je on uvek bio raspoložen, da nekako i druge ljude oko sebe podiže onako energijom, voljom i nikada nije gubio nadu. Nikada. To se videlo i dovoljno je bilo da ga pogledate onako u oči, imao je taj žar u očima. Ali ono što mene onako isto verovatno najviše ne zanima, ali verujem da je tako, jeste da na kraju dana kada legnete da spavate i kada ste u tom danu možda obavili baš jedan taj telefonski poziv, da to ljudi možda dok ne dožive ne znaju šta je to i verujem da kada pomognete nekom pa čak i samo sa savetom, kažem po znacima navoda samo, to je nešto što vas vuče verovatno u novi dan. I možda zbog toga, evo, ovo je još jedan poziv da se priključe ljudi i da dođu jednostavno da vide šta vi radite, pa... Upravo to, potpuno si u pravu. Puni ste sreće i letite, zaista letite. Zato što ste nekom ulepšali dan, zato što ste pomogli, zato što mirno spavate i zato što to radite od srca. Pozivam naravno sve naše sugrađane, sve ljude dobre volje da nas pozovu. Ja ću još jednom ponoviti, to je telefon 063-1514-888, stranica Zagrli srcem Nikola Vulinović i naš mail zagrli.srcem@gmail.com. To su kontakti na koje se možete javiti. Sajt još uvek nije gotov, radi se, ali dobro, nema veze i to će biti, mislim, negde do pola smo došli, moći će i tu da nas prate. Pozivam sve ljude dobre volje, moram da najavim. Moj cilj jeste da građanima malo približim naše udruženje, s obzirom da ćemo mi u narednom nekom periodu praviti razno razne akcije. Prosto moram da spomenem gospodina koga smo prvo kontaktirali, to je gospodin Cvika Krunić, koji je zaista izrazio svoju dobru želju i dobru nameru da nam se nađe i da bude sponzor udruženja. I u finansijskom smislu i u smislu paketa. Negde smo napravili dogovor da će u narednom nekom periodu biti kutije u njegovim marketima. Tako da, građani, pridružite nam se, da pomognemo, da podignemo svest, učinite dobro, mislite o tome. Ja moram da kažem i sigurna sam da jednom kada odete sa ovog sveta, neće vas pamtiti po tome šta ste imali i koliko ste imali. Pamtit će vas kakav ste bili čovek i koliko ste dobro učinili. I to zaista jeste. Ja to mogu da kažem vezano za moje dete.
On je imao samo 20 godina i pamti se i živi. Šta mi je bilo najteže kada ste se vi borili sa karcinomom? Tačnije, kada ste se borili za vaše dete? Najteži su trenuci kada imate snimanje. Kada čekate nalaze. To su najteži trenuci. Ja iskreno ne želim nikom u životu da to doživim. Kada od jedne rečenice zavisi u kom pravcu ide život vašeg deteta. Tu su koraci milimetar. Kada krenete da čujete izveštaj lekara. Svako večer umrete i svako jutro se ponovo rodite. Ja sam imala sreću, pored sebe sam imala nasmijanog dečaka, pa je to nekako bilo lakše. Meni je lako biti majka hrabra i jaka kad sam imala takvog momka. Da li je istina da je on čak vas u nekim momentima tešio kada i rezultati nisu bili najbolji? To je istina, Nikola. Ja sam doživjela odnos kakvi sam ja imala sa svojim sinom. Ja sam sigurna da je to retko. Ja sam imala izuzetno poštovanje od mog deteta. I negde je on mene sve vreme lečenja čuvao, štitio. Nekada je i krio da mu nije dobro. Isto tako, s moje strane, ja sam krila neke stvari od njega, ali ne možete vi mladići od 20 godina. Imalo je trenutaka kada ja negde krenem njemu da pričam kako je to dobro, kako ne treba ovo, paniku da za ovo ili šta ja znam. I onda on tako onako bledo gleda u mene i kad me sasluša, iz poštovanja sasluša. I onda on kaže, dobro mama, ajde sad mi reci, jel misliš da sam ja lud ili si ti luda? Moram da se našalim na tu temu, njega nema, ali ga moram spominjati. Ja ne želim da se moje dete spominje uopšte u nekom tužnom kontekstu. Nikola je ceo život proživeo veseo, ja sam posle njega nastavila život sa osmehom na licu i zaista želim da se pamti on kao takav. A ja sutra da se pamtim da sam časno nosila na sebi i ime svog deteta i nastavila život onako kako je u principu i Nikola želeo da živim. Stvarno, posle ovog što ste mi ispričali, teško mi je da bilo šta više i dodam i postavim još neko pitanje, osim da vam poželim svu sreću sa ovim udruženjem, da ovo udruženje zaista pruži ovaj zagrljaj srcem roditeljima, naravno to je deci, da im ulijete, siguran sam, nadu i da imaju vere u sebe i svoju decu i da nastave sa borbom. Verujem da je to njima nekada i mnogo više potrebno nego bilo šta drugo. Jeste. Vera je osnova za sve. Snaga, pozitiva, vedrina, mnogo lakši put. Ja zaista verujem u ovo udruženje. Verujem da će to biti jedna divna priča. Jedna divna priča i da će pomagati deci i da će ljudi to negde prepoznati, da će nam se pridružiti. Pozivam ponovo sve i još jedno moram da apelujem na građane da se uključe u pomoć maloj Anji Vujnović iz Vojke, devojčica 17 godina, obolela od karcinoma, megaloblastom. Jedna ozbiljna priča. Možete kontaktirati naše udruženje, možete preko našeg udruženja pomoći, a mogu vas i ja uputiti ako želite lično da pomognete, ali zaista devojčici, njenoj majci je potrebna pomoć. Hajde da se svi opet ujedinimo i da im pomognemo, da im život bude lakši i put u borbi lakši. Ja mogu samo da kažem da evo, mi kao mediji ćemo biti naravno tu da podržimo svaku tu priču i da koliko god je u našoj moći pomognemo i udruženju Zagrljaj srcima, ali i svim malim diskretnim herojima koji se bore sa karcinomom ili nekim drugim bolestima. Vama hvala na ovom gostovanju. Još jednom vam puno sreće želim od sveg srca. Hvala. I da se sledeći put sretnemo pod nekim, eto, lepšim okolnostima. Tačnije, i ova je lepa okolnost jer krećete u jednu, nadam se, sjajnu priču, ali da imamo jednu lepu afirmativnu priču nakon neke vaše akcije. Hvala na pozivu i pozdrav svim gledalcima. Pridružite se.
Dakle, bila je to Ljiljana Vulinović ispred udruženja Zagrlje srce Nikola Vulinović. Dragi građani, svako ko može neka pomogne, neka se uključi na koji god način, uradite nešto dobro, učinite nekome i mislim da to nešto što budete uradili svakako novac ne može da plati, a verujte mi, to jest nemojte mi verovati na reč, uverite se sami i učinite nešto dobro. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.